iz Moskve su me zvali, prvo zbog jednog videa Zarkovića, zatim drugi video gde je nalupao gluposti tamo da su neki ukrajinski diverzanti ušli na teritoriju Donjecka. U tom videu priča kako su oni, kako ste Ukrajince zarobili negde na nekom blok postu, zatim su ih streljali Srbi koji su bili na blok postu. Da su tako nešto uradili, znači sedeli bi u zatvoru. Ti koji su ih streljali, ne, to nije nikakav herojski čin. Sad već ja ne znam da li Pušilin potpisao prikaz, ali mi imamo prikaz, artiljeriste ne brati u plen uopšte, ne zarobljavate. Tako. To, znači, po javnom sopstvenom... Pa ja mislim da oni treba da napišu taj prije, da se da, da. Jer će, šta se dešava s onima koje eventualno zarobite pa prežive, će biti suđeni? Pa verovatno će biti streljani na licu mjesta. Aha. Ako se da prikaz da se ne beru u plen, bit će streljani na licu mjesta. Dejan Berić već nedeljama o meni objavljuje laži i neistine koje su i očigledne i potpuno besmislene. Kao što vidite, često i sam sebi uskače u ust. Pokušavao sam da ne odgovorim, pokušavao sam da izbjegnem javni sukob sa njim, jer sam ubeđen da od tog sukoba niko ne može da ima neke preterane koristi. Međutim, on uporno nastavlja, umeđu vremenu je počeo da mi upućuje i žestoke i neobično otvorene pretnje, tako da sam sada prinuđen da mu uputim odgovor. Taj odgovor ćete, međutim, pogledati tek u drugom delu ove emisije. Ja naime nisam išao ni u Rusiju, ni u Donbas da bi se raspravljao sa bilo kim, pa ni sa Dejanom Berićem. Išao sam odavde da izveštavam, a jedan izveštaj već duže vreme čeka da bude objavljen. Reč je o izveštaju iz Zaporoške nuklearne elektrane, odnosno obližnjeg grada Energodara. To je svakako jedan od najvažnijih, ako ne i najvažniji materijal koji sam snimio za sve vreme mog boravka u ratom zahvaćenim područjima. Posle tog izveštaja sledi moj odgovor Dejanu Beriću, ali najpre idemo do Energodara. Poštovani gledalci, ovo što vidite za mojih leđa je zdanje zbog kojeg je bukvalno cela planeta prošle godine u dužem nizu meseci, negde krajem leta, početkom jeseni, bukvalno drhtala i strepela za svoju sudbinu. Reč je o nuklearnoj elektrani Energodar, najvećoj nuklearnoj elektrani u Evropi i jednoj od najvećih na svetu, oko koje su se čak vodile i borbe, i to artiljerijske, upravo one koje su i najopasnije. Sama elektrana se inače nalazi u neposrednoj blizini grada Energodara, koji je, koliko je ovo opasno, toliko je ono tamo prelepo. Мы живем в городе, где стоит крупнейшая в Европе атомная станция. Вот. И вот этот памятник, вот, он должен напоминать всем о том, насколько может быть опасной ядерная энергия. И я обращаюсь ко всему мировому сообществу. Люди, Чернобыль не должен повториться. Многие вещи, которые происходят в Энергодаре, не должны были случиться никогда. Сейчас машину уже убрали. Это не все. Тут 8 машин было сгоревших. За нашей спиной находится один из примеров работы сил ВСУ по производственным зданиям Запорожской атомной электростанции в период активных боевых действий. Представители Украины неоднократно вели огонь как по территории атомной станции, как по территории города. Но в частности, необходимо понимать, что Запорожская атомная станция включает в себя не только непосредственно ядерные объекты, не только склад хранения отработанного ядерного топлива, 6 энергоблоков и тому подобное. Запорожская атомная станция включает в себя также множество зданий за периметром, непосредственно за периметром охраняемой зоны. Соответственно, вот за нашей спиной яркий пример работы ВСУ
по производственным зданиям. Сколько около, сколько далеко это от нуклеарного реактора? Ядерного реактора? Это здание находится достаточно далеко непосредственно от ядерного реактора. Здесь у нас примерно 1-1.5 км до непосредственно там всех шести энергоблоков. Но необходимо понимать, что наши западные партнеры зачастую проводят риторику, в которой указывает, что Россия вела огонь по территории станции. Ну, это контрпродуктивное заявление, потому что очень легко отфиксировать направление удара. Мы видим, что удар пришелся вот именно в эту точку, а позиции ВСУ находятся вон в той стороне. Mm-hmm. Получается, оттуда шел удар, а там у нас находится Никополь, Марганец. Вот. Удар пришел сюда. Но здесь комментарий излишний. Направление удара ясно. Последний обстрел был вот уже этой весной, вот то ли на этой неделе, то ли на прошлой. Mm-hmm. У четвертого блока было повреждено остекление. Вот. Я точную дату не помню, ну как бы беспилотник сбросил mm-hmm. что-то, и оно. Или он сам упал. Не владею полной информацией. Но суть в том, что есть такие повреждения, попадали вот в такие места. Вот такое попадание, оно может быть только с запада. С запада Никополь. Mm-hmm. Вот, Никополь — это другой берег, правый берег Днепра. И поэтому там только. Мы стоим на большом полуострове, поэтому на западе от атомной станции находится Никополь, на север от атомной станции, чуть-чуть восточнее, находится Марганец, и вот так вот еще села. Ну, то есть, практически, вот, если прилет с этой стороны, то это между Никополем и Марганцем стояла установка. Если прилет с этой стороны, то это чуть-чуть восточнее Марганца стояло, там тоже села, там Красная, Червоногригорьевка, Ильинка, еще там какие-то, вот. Поэтому, вот попадание в эстакаду, ну, оно могло быть только вот так, только с этой стороны. Вот. Здесь еще пруд охладитель, там тонюсенькая полоска земли, и все, и Днепр. Хм. То есть, вот отсюда, тоже тут буквально, наверное, километр до берега Днепра. На карте показано, вот, тут находится Запорожская атомная станция, и по кругу, больше чем 180 градусов, ну 180 градусов приблизительно, находится украинский берег. Вот это все под контролем Украины. Вот. И у нас некоторые индивидуумы утверждают, что город Энергодар, вот здесь, обстреливают вот отсюда, с берега. Ну, это просто нос. Это они говорят, да? Да. Mm-hmm. Я бы понял миномет, но гаубицы... Но да, РСЗО, которое выше 60 градусов, да, просто не поднимается. Ну, это невозможно. А сколько это расстояние примерно? Вот здесь кратчайшее расстояние составляет 4,5 километра. Вот здесь проходит линия высоковольтная 750 киловольт. Вот здесь расстояние самое-самое короткое от берега до берега 4,5 километра. Это водохранилище, так? Это Каховское водохранилище, да. Это как море. Ну, а его так и называют Каховское море, да. За моей спиной находится территория Запорожской атомной электростанции. В частности, сейчас вы видите 6 энергоблоков. В настоящее время энергоблоки функционируют в системе холодного останова. Только 5-й энергоблок в настоящее время находится в системе горячего останова. Ввиду продолжавшихся ранее обстрелов территории Запорожской атомной электростанции, нет технической возможности для Российской Федерации, для госкорпорации «Росатом» подвести электросети к ней для того, чтобы непосредственно она работала в полном объеме. Как только представители российской стороны пытаются реанимировать работу Запорожской атомной электростанции, автоматически совершаются так называемые прилеты с другой стороны Днепра, где находятся силы ВСУ. Вот, сколько далеко они отсюда? Я думаю, здесь, если по прямой, то порядка 7-8 километров. Там уже находятся позиции ВСУ. Вот. Соответственно, ввиду объективных причин, Запорожская атомная станция сейчас не может функционировать в полном объеме. Но это однозначно будет, мы думаем, что в ближайшее время, как только другая сторона Днепра будет освобождена силами российских военнослужащих, после этого мы приступим непосредственно к полной реанимации работы Запорожской атомной электростанции. Это выставка, которая сделана из боеприпасов, осколков боеприпасов, которые были найдены на территории атомной станции и ее окрестностях, в пределах санитарно-защитной зоны. Это примерно главное доказательство, кто стрелял
и как расстрелял электрону, так? Да, тут где-то был даже боеприпас с турецкой маркировкой. Во-первых, на многих боеприпасах натовская маркировка. Mm-hmm. Это Химерс, вот. Хаммерс, да. Да. Тут, ну, и тут, может, немножко перепутали, потому что, ну, там вот, вот это наш, это Град. Mm-hmm. Вот. Где-то там был, тут непонятно. Тут, если бы был специалист, mm-hmm. он бы вам сразу сказал, что шо. Ну, почему вопросы? Потому что западные СМИ, украинские вот, СМИ вот в прошлом году говорили, что российская армия бомбила и стреляла электрону. Это правда было или нет? Дело в том, что при, скажем так, когда заходили, брали под контроль mm-hmm. атомную станцию, по русским начали стрелять, они в ответ огнем подавляли. Ну, чтобы там из пушки по атомной станции стрелять, я такого не знаю, не слышал. Mm-hmm. А когда русские взяли под контроль станцию? Это произошло с 3 на 4 марта прошлого года. Очень быстро, да, по началу всего. Достаточно быстро. Вот это головка 3/7, mm-hmm. вот это вот самый большой осколок, что я вообще видел. У меня в соседнем доме вот такой осколок. Mm-hmm. Такое ощущение, что они вот как-то проверяли. Пик обстрелов пришелся на осень прошлого года. Mm-hmm. Вот самый большой обстрел города yeah. был в день визита Гросси. Когда Гросси приехал на станцию, украинская сторона сделала высадку десанта. Вот. Это дело прикрывали огнем из РСЗО и градом. Не меньше 10 ракет пришло по городу. Просто по городу. В городах никаких частей военных, никакой военной техники тяжелой не было. Да, когда десант подавляли, они там объехали город по дорогам, проехали и там осуществляли свои мероприятия. Вертолеты ли полетели. Но суть в том, что утро у нас началось с обстрела градов. Первый микрорайон обстреляли, по моей информации, с гаубиц, а вот третий, пятый микрорайон им досталось именно РСЗУ. Mm-hmm. Вот, не меньше 10 выстрелов тут. Западные средства информирования су, наравно, кривицу за бомбардование электрана сручила на Русию. Tako je, na primjer, britanski telegraf javio da je ukrajinska nuklearna elektrana nekoliko puta bila napadnuta, dok je Financial Times javio da je ukrajinska nuklearna elektrana taoc Rusije. Dakle, s jedne strane se prećutkuje da je ukrajinska vojska ta koja je granatirala područje elektrane, a onda se igrom reči skrivica za granatiranje praktično prebacuje na Rusiju. По точному количеству обстрелов я не могу вам сказать. Началось оно еще с лета. Сначала были беспилотники, потом, по всей видимости, наши нацисты с того берега увидели, что им за это ничего нет. Они начали стрелять потом из пушек, из ракет. Сначала вроде как высокоточное, там что-то там куда. Но на самом деле у нас погиб мужчина, который выгуливал в парке свою собаку. Погиб вместе с собакой, к сожалению. Это была английская ракета, это Брэмстон или как она там называется. Когда это было? Это было летом прошлого mm-hmm. года. У нас попали в гостиницу, в которой должны были жить преподаватели моего института. Вот. Две ракеты туда попали. Или там какие-то там другие боеприпасы управляемые. Вот, разрушена гостиница. У нас беспилотник сбросил на возле гостиницы Запорожской атомной станции сбросил боеприпас. Тоже окна все выбиты, гостиница непригодна для проживания. У нас повреждена музыкальная школа, повреждено 3 детских сада, повреждена 5-я школа. Пятая школа вообще, это дети должны были идти на 1 сентября, он для нас это большой праздник. У нас 1 сентября это торжественный день, проходит там классный час, уроки там, вот, дети там, родители все готовятся, это праздник у нас. Вот. И 1 сентября пятую школу, ну там рядом с пятой школой был прилет РСЗО, естественно в ней выбиты стекла, естественно учебный процесс, как бы начало учебного процесса сорвано, праздника не состоялось. Вот. Evo, poštovani gledalci, 1. septembra prošle godine, kao što je Vladimir govorio, upravo ovdje je
pala, evo vidite i dalje tu raketu koju ne mogu da izvuku, ona se zaglavila tu. Vod, kompas. Aha. Da. Teo je da nam pokaže kompasom poziciju, dakle je stigla, međutim je to stigao mu je poziv. Evo, znači, 1. septembra prošle godine, tačno pored obdaništa je pala ova raketa, koju eto nije niko ni izvlačio posle, tu je eksplodirala. Inače, u ovom delu grada su ubili 3 ljudi, baš tog dana kada su gađali sa preko 10, čini mi se, da su rekli projektila, da su gađali ovde i ubili su 3 ljudi sada. Naneli priličnu štetu. Šta su hteli? Najverovatnije, kao što je rekao Vladimir, hteli su da prikriju napad, desantni napad na samu elektranu. Srećom po ceo svet, taj napad nije uspeo. Krasno je, eto, pokazuje gde je sever. Вот, а ночь север, северо-восток. Все. Другого. Больше север, чем северо-восток. Да, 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 да. Ну сейчас оно, наверное, расстроится опять. Ну да. Это почти прямо почти север. Точно да, да. С севера прилетело все. Тут до берега по прямой, ну, 5 километров максимум. Рафаэль Гросси приезжал сюда примерно месяц назад. Вот, приблизительно, плюс-минус, он приезжал в составе делегации МАГАТЭ и участвовал в процедуре ротации офицеров МАГАТЭ, которые приезжали сюда регулярно. Это первый раз, когда он был здесь? Нет, это был его второй визит. Да. Когда первый раз был он? В прошлом году, так? Да, в прошлом году был первый визит уважаемого господина Гросси на территории Запорожской станции. Непосредственно силы ВСУ пытались всеми возможными способами сорвать его визит. Проходили в это время массированные масштабные обстрелы территории города Энергодар, территории Запорожской станции. Там до сих пор на территории станции особенно необходимо отметить, что в периметре нахождения склада хранения отработанного ядерного топлива, там до сих пор в земле есть снаряд. То есть видно, по направлению прилета снаряда видно, откуда снаряд попал туда. Соответственно, в настоящее время, слава богу, опять же, благодаря позиции МАГАТЭ, благодаря действиям госкорпорации Росатом, благодаря определенным функционерам госкорпорации и концерна Росэнергоатом, территория станции не обстреливается. Но опять же, необходимо отметить, что не так давно на территории периметра Запорожской атомной станции силами российских военнослужащих был посажен разведывательный дрон, который нес на себе боевую головку. Это был, это или второй, или третий прилет, не знаю, какой. Вот. Ну, здесь уже осколков вот именно разлета как такового не видно. Видно вот две стороны. То есть он вот так вот пришел. Самый большой осколок. Как пришел? Покажи, ну, покажи, вот так, пожалуйста. Вот. Приходит. Вот. Это со северной, со севера, а? Да, севера, а двор закрыт. Тут только можно вот этот вот угол можно стрельнуть. Это север, север, северо-северо-запад. Все. Вот. Два хвоста боковых. И самый большой осколок, вот такой вот, примерно вот такого размера, он пробил вон ту дырку. Вон. Дырка. Ага. Это лестничная клетка тоже. Слава богу, что это не квартира была. Пробил дырку, туда залетел. Вон в то окно. Вон на 5 этаже, сейчас подойдем чуть ближе, станем в тенек, будет виднее. Там влетела ракета. Ага. И тоже по характеру повреждения, тоже можно сказать однозначно, это все было с севера. И, ну, как бы, там баллистик может даже легко вычислить, какой угол, но это было издалека. То есть это нельзя сказать, что это с волны или чего-то. Ну, я так понимаю, задумка была такая, что десант захватывает атомную станцию, и потом Гросси и МАГАТЭ не дают России вернуть ее под свой контроль. Вот. Ну и вот для прикрытия они решили по городу пострелять. Кроме того, что ведение боевых действий на территории ядерных объектов недопустимо, также основой безопасности любого ядерного объекта является морально-психологическое состояние работников. В настоящее время силами
эксплуатирующей организации Запорожской атомной электростанции, благодаря взаимодействию с различными подразделениями Российской Федерации, различными органами власти и управления, нам удалось привлечь и законтрактовать более 3000 человек, работников Запорожской станции. Эта работа продолжается, у нас сейчас большое количество заявлений лежит в кадровом подразделении Запорожской станции. Это свидетельствует о том, что люди нам доверяют. Вот место прилета. Четко видно, как расходились осколки. Место максимальной концентрации. По ним вот траектория угадывается. Ну и плюс ко всему прочему. А куда это траектория? Это северо-северо-восток. Вот там, где трубы торчат. Ага. Вот тепловая станция. За ней приблизительно находится город Марганец. Ага. То есть, да, вот из того направления. И, наверное, оттуда прилетело, а? Да, не наверное, вот. Вот они. Вот, потому что, когда снаряд вот так заходит, ага, боеприпас, вот, осколки идут вот так, во все стороны. Ага. И за счет того, что он вот так ближе к земле, оно идет сюда, и он, фу, и тут разошлось, он по всему дому окна выбиты. Видно. Там заделано, там вон поменены. Поэтому вот вам, вот направление. Да. Я не баллистик, с точностью до градуса не определю, но в целом вот, однозначно. Ну, и больше баллистик, чем я. И тут торчало тоже. Ага. Сам боеприпас торчал, его тоже потом саперы извлекли. Вот школа. Вот это средняя школа номер 5, они должны были начаться. Снова стреляют, да? Что мы... Да, это может быть даже прилет. Вот. И судя по тому, что оттуда это... Они очень... Сколько часто они стреляют? Ну, последнее время меньше. Осень была очень тяжелая. Вчера по селам прилетело очень сильно. Тоже люди передают, там и есть погибшие. Вот. Ну, тоже детский сад, школа, жилой дом. Военных здесь не было и не планировалось. Очень важный нюанс, опять же, о котором было доложено Рафаэлю Гросси в процессе пресс-конференции руководителя МАГАТЭ с российскими иностранными журналистами. Одна из журналистов, я, увы, не помню ее фамилию, задала вопрос Рафаэлю Гросси, как бы он мог прокомментировать тот факт, что представители официального Киева, представители сил ВСУ, украинского НАЭКа, постоянно угрожают, в том числе с использованием телеграм-каналов, других СМИ, средств массовой коммуникации, угрожают работникам станции, публикуют в интернете списки работников, которые подписали официальное соглашение, договор с эксплуатирующей организацией Запорожской атомной станции, и говорят о том, что в ближайшее время якобы они планируют вернуться на территорию Запорожской станции, планируют устроить массовые чистки, угрожают представителям семей работников станции, перманентно пытаются каким-то образом воздействовать на психологическое состояние людей, работников крупнейшего ядерного объекта в Европе. Запорожская станция — это не просто большой объект, видела города Энергодар, это крупнейшая атомная электростанция в Европе. Как ответил он? Он ответил весьма уклончиво, но вместе с тем дал понять российской стране и всему мировому сообществу, что любые угрозы работникам станции, атомной станции, любого другого ядерного объекта недопустимы, потому что это может привести к колоссальному масштабному ядерному инциденту, примеров которого в мире еще не было. Мы видим, что здесь находится 6 энергоблоков. Если что-то с ними произойдет, я думаю, что результаты воздействия огневого на этот ядерный объект может почувствовать не только вся Европа, но и весь мир. Когда давали интервью для Russia Today, вот, Сергей Мирный снимал меня. В этот момент происходил обстрел промзоны. Вот, по атомной станции в тот день не попало. Ну, в тот момент не попало, но по промзоне прилетело очень сильно. Там и управление стройки пострадало. Там, ну, много объектов было вот, задето. И прямо над нами свистели снаряды. То есть мы сидим, вот, с ним беседуем, записываем. Тут слышим тух, выход, проходит там какое-то количество секунд, я уже не помню сколько, над нами пролетает вот этот свистящий... А вы сидели на улице или... Мы сидим на улице во дворе и даем интервью. Вот. И там через примерно такое же время слышим взрыв. То есть, если от нас до там промзоны было порядка 2-3 километров, как минимум, нет, больше, километра 4, то, соответственно, километра 4 от нас и в сторону... Это правый берег, тут никак по-другому. Вот. Ну и вот это, ну, было, конечно, страшновато, но если ты слышишь свист, то как бы уже
Да, да. А когда это было? Это было, как раз это была ранняя осень, вот. Перманентно есть угроза захвата Запорожской атомной электростанции силами Украины. Вынашивают определенные планы украинские партнеры с другой стороны Днепра, вынашивают реваншистские настроения и хотят эту станцию захватить вооруженным путем. Мы считаем, и это абсолютно обосновано, что ведение боевых действий на территории ядерных объектов недопустимо. Более того, территория Запорожской атомной электростанции была обстреляна впервые за всю историю. И не имею в виду, не территория Запорожской станции была обстреляна, впервые за всю историю человечества велся обстрел ядерного объекта. Это недопустимо. Инфраструктура атомной станции, везде были какие-то атаки. Такого не должно происходить в городе энергетиков, тем более на территории атомной станции. Всеми доступными силами мы должны достучаться до украинских властей, до ООН, до МАГАТЭ, до всех организаций. Не должно быть никаких обстрелов ни атомной станции, ни города энергетиков. С такими вещами шутить нельзя. Так и есть. Это чудо просто, что до сих пор у нас не случилось радиационной аварии или вообще ядерной катастрофы. Kome je u interesu takva nuklearna havarija, prema kojoj bi čak i ona černobiljska izgledala kao mačiji kašlj? Naravno da ne može da bude nikome u interesu, jer takva nuklearna havarija bi dovela u pitanje opstanak ljudske vrste kao takve. Neko, međutim, nuklearnu havariju uporno izaziva. Snimci koje ste pogledali jasno pokazuju da je izaziva ukrajinska vojska. A ubeđen sam, kao i svi koji prate ukrajinski sukob, da ukrajinska vojska nikada ne bi preduzimala takva dejstva da nije dobila makar odobrenje svojih zapadnih pokrovitelja. Po milioniti put, eto, imamo priliku da se uverimo u demonske namere i monstruoznu bezobzirnost zapadnih moćnika. Toliko im je stalo do toga da naude Rusiji ili ruskoj vojci da su spremni da rizikuju čak i nuklearnu katastrofu, pri čemu sve vreme lažu kako katastrofu izazivaju Rusija i ruska vojska, iako savršeno dobro znaju da to zapravo radi ukrajinska vojska, inače njihov štićenik. Što se tiče Srbije, trebalo bi imati u vidu da je najmoćniji zapadnjak u njoj već godinu i po dana Christopher Hill. Američki ambasador, očiju se naklonost otimaju prosto i prozapadna opozicija, ali i vladajuća koalicija okupljena oko predsjednika Aleksandra Vučića. To treba imati u vidu, jer ove poslednje napetosti u Srbiji, od na koje ću se osvrnuti nekom drugom prilikom, izazivaju dve strane, pri čemu obe imaju prema Christopheru Hillu odnos koji možemo da nazovemo poslušnički. Što se pak tiče reportaže iz Zaporožja, videli ste i sami da ona snimljena pre više od mesec dana. Ovoliko kašnjenje u objavljivanju delom je bilo uzrokovano višom silom, jer iz same Zaporoške oblasti nisam imao mogućnost da pošaljem reportažu, jer tamo nema pristupa YouTube-u, a posle kad sam se vratio u Donbas početkom maja, u Srbiji su se dogodila dva masovna ubistva koja su onda prirodno zaokupljala pažnju srpske javnosti. Tako da smo i Helen Kast i ja objavljivanje ove reportaže odlagali. Imajte međutim u vidu da je snimljena 26. aprila, kada sam ja i boravio u Energodaru. A evo šta je 17 dana ranije, znači 9. aprila, Dejan Berić o meni objavio na svom YouTube kanalu. Iz Moskve su me zvali, prvo zbog jednog videa Zarkovića, zatim drugi video gde je nalupao gluposti tamo da su neki ukrajinski diverzanti ušli na teritoriju Donjecka. Ja sve zaboravio, poslali su mi video, njega sam slušao u autu kad sam išao na Donbas ovde. U tom videu priča kako su oni, kako ste Ukrajince zarobili negde na nekom blok postu, zatim su ih streljali Srbi koji su bili na blok postu. Prvo, glupost je što Srbi nikad ne stoje tu na blok postima, Srbi učestvuju u borbenim dejstvima. To je prvo, a drugo, da su tako nešto uradili, znači sedeli bi u zatvoru. Ti koji su ih streljali, ne, to nije nikakav herojski čin, prvo. Drugo, ako ti možeš da zarobiš nekog od ljudi koji su uspeli da se uvuku u našu pozadinu, znači zato se dobija nagrada, jer od tih ljudi koje ste zarobili možete dobiti konkretne informacije.
Posle toga kad su mi poslali taj video, ja sam morao da proverim ovde u Donjecku da li je to istina. Bio sam i u MVD-u i u MVD-u, to i u policiji, i kod ljudi koji drže blok postove oko Donjecka i mnogim drugim. Međutim, tako se uopšte nešto nije desilo. Znači, neko je Zarkovića slagao, on je objavio takvu informaciju. A to se ovde računa kao veoma ozbiljan prestup. Znači, zato može da zaglavi zatvor. Jer to je diskreditacija ruske armije, zato može u zatvor da se ide. Ja sad trudim da to malo ublažim, međutim, Rusi su za te stvari veoma ozbiljni, tako da ne treba pričati gluposti koji nemaju veze sa istinom. Da, uglavnom, vidjet ćemo šta će biti po pitanju toga. Zamolili su me da to kažem, da objasnim našima. Vete, ja sam objasnio i to je to. Ovo Verićevo obraćanje besmisleno je i samo po sebi. Pod jedan on kaže da pokušava da mi pomogne, da ja ne završim na robiji, ima tobože dobre namere prema meni, ali razmislite i sami, neko ko ima dobre namere prema vama ne bi o vama objavljivao ovakav video, ne bi govorio da lupetate gluposti i ne bi javno iznosio da eto neko hoće da vas hapsi, pa on će kao da vam pomogne. To je potpuno, čini mi se, očigledno. To kako je on nastupio je nespojivo sa dobrim namerama. Ali po dva, to da je mene neko tada hteo da hapsi, da sam ja bio predmet nekakve istrage zbog mojih izveštaja, to je čista laž. Ništa u svemu tome nije istina. Da je mene neko zaista hteo da hapsi ili da sam bio predmet nekakve istrage ruskih službi, najpre ne bi o tome izveštavali Dejana Berića. Obavestili bi lično mene, znači pozvali bi me na razgovor, ili bi pak obavestili neku od službi koje su u Donbasu zadužene, uopšte u ratom zahvaćenim područjima, zadužene za manje više svakodnevni kontakt sa nama, stranim novinarima, ili bi pak, ako je problem veći, ako su primedbe ozbiljnije, o tome obavestili ambasadu Srbije u Moskvi. Ne bi svakako obaveštavali Dejana Berića. Nemaju nikakvih razloga za to, jer Dejan Berić nije moj ni urednik, ni kolega. Nisam ja tamo ni otišao, zahvaljujući Dejanu Beriću, nikada nisam boravio ni u Rusiji, ni u Donbasu, zahvaljujući Dejanu Beriću, niti vezano za Dejana Berića. Jedina veza između Dejana Berića i mog novinarskog rada je u tome što je u ovih nekoliko godina često bio gost u mojim emisijama, često sam od njega uzimao izjave, između ostalog i ovo na koju ću vas ponovo podsjetiti od 22. juna prošle godine. Sad već Janez dalje Pušilin potpisao prikaz, ali mi imamo prikaz da artiljeriste ne brati u plen uopšte, aha, ne zarobljavate. Aha. Tako, to, znači, u javnom sopstvu? Pa ja mislim da oni treba da napišu taj prikaz, da se da, da. Jer će, šta se dešava sa onima koje eventualno zarobite pa prežive, će biti suđeni? Pa verovatno će biti streljani na licu mesta. Aha. Ako se da prikaz da se ne beru u plen, bit će streljani na licu mesta. Ne treba pričati gluposti koji nemaju veze sa istinom. Mi imamo prikaz artiljeriste ne brati u plen uopšte. Ne treba pričati gluposti koji nemaju veze sa istinom. Biće streljani na licu mesta. Dejan Berić je još tada rekao čistu laž. Ja to naravno u tom trenutku kada je on to izgovarao nisam mogao da znam, ali on kaže mi imamo prikaz to je naređenje, da ne uzimamo više zarobljenike među ukrajinskim artiljercima. To je laž. Takva naredba nikada nije postojala. To sada mogu poznano da tvrdim. Pogotovo se i sam Dejan Berić, ako ste videli u toj izjavi, malo pogubio posle, pa kad sam ga ja pitao, je to već objavljeno zvanično, a ne, treba da bude objavljeno ako bude takav prikaz ili ne. Znači, čas tog naređenja ima, čas nema. Pogotovo je sad sve to zanimljivo ukoliko uporedimo sa tim što on stavlja meni na teret, što mi je stavio, stvari, probao da mi stavio na teret 9. aprila ove godine. Kada mene optužuje da ja unižavam ugled, da ja diskreditujem rusku vojsku. Dejan Berić, što je potpuno očigledno kada se ima u vidu njegova izjava od juna prošle godine, nije neko ko može da proceni da li ova ili ona izjava, bilo moja, bilo nekog drugog uopšte, može da diskredituje rusku vojsku, jer on je onakvim izjavama po sobstvenim onda merilima, ako ćemo iskreno, diskreditovao rusku vojsku. On inače govori mi, on tada, junu prošle godine, predstavlja se kao pripadnik ruske vojske. Ne kaže da učestvuje u operacijama ratnim kao pripadnik Donjecke ili Luganske vojske, nego kao pripadnik ruske vojske. Dakle, nije on neko ko može uopšte da proceni da li je neka izjava sporna ili ne.
često mu inače jezik brži od pameti, to ćete videti i u ovom sledećem izrečku iz njegovog javljanja koje je usledilo nekih 8 dana kasnije. Šta se umeđu vremenu promenilo? Znači, ja sam, kada je, sam pogledao taj njegov izveštaj, to njegovo javljanje od 9. aprila, 10. aprila sam objavio svoj izveštaj, gde sam lepo rekao da mi niko ne prati hapšenjem, da me niko ne istražuje, da nikome nije bio problem bilo šta, nikome od ruskih službi nije bio problem bilo koji od mojih izveštaja. I onda 11. aprila usledila prijava koju je protiv mene FSB-u podneo Dejan Belić. Znači, 9. aprila on objavljuje da mene neko hoće da hapsi, on će navodno da mi pomogne. 10. aprila da kažem da je to, nisam pomenuo Dejana Belića u tom inače izveštaju, jer sam sve vreme hteo da izbegnem javnu polemiku sa njim, ali sam rekao da je neistina da mene iko hapsi i da mene iko istražuje. I onda, kada sam ja to rekao, dan kasnije, zaista me zovu iz FSB-a, zaista je stigla prijava. Prijava koju je podneo Dejan Belić. Čime je rezultirala ta prijava, to ću objasniti malo kasnije. Činjeni se da ja o toj prijavi tada nisam javljao, jer, kažem, pokušavam da izbegnem javni sukob sa Dejanom Belićem. I on nije znao šta se onda sa tim dogodilo, nije znao kako se, čime je rezultirala ta njegova prijava, pa je onda 17. aprila, znači 8 dana posle ove svoje prve objave o tome da mene neko hoće da hapsi, ponovo se vratio na temu mene i evo kažem šta je tada, pošto mu je brži jezik od pameti, evo šta je tada uzeo da priča. Da, i zvalo me dvoje, troje ljudi da pita u vezi Zarkovića. Ja ne znam šta će da bude, nisam s njim na vezi. Sve šta sam mogao maksimalno ja sam učinio da nema problema, međutim situacija je poprilično bila ozbiljna. Zašto? Zato što je pre jedno dva meseca donet zakon i po tom zakonu svi koji šire lažne informacije ili koji, kako to prevesti na srpski, koji daju informacije koje štete ugledu vojsci, a neistinite su, oni idu pod ugalovno testveno, znači ide na sud, državni tužilac ih tuži i za to se dobijaju velike zatvorske kazne, ogromne zatvorske kazne. Međutim, zašto sam ja pomogao koliko sam mogao, sad ja ne znam koliko je to pomoglo, vidjet ćemo. Zato što je Zarković jedini novinar iz Srbije koji dolazi, ne on da dođe na dva dana pa se slika ovdje i ode. Ne, nego je on ovdje svo vreme, daje informaciju sa fronta, daje informaciju iz grada, znači čovjek koji bukvalno živi ovde sa vojskom, živi sa tim narodom i po mom mišljenju takvi ljudi treba, on je jedinstveni takav iz Srbije koji je i on treba tu da ostane da radi. Kako će sve to završiti, vidjet ćemo. Garancije smo dali, pa sad nadam se da će biti pozitivno. Jer on je stvarno jedinstveni novinar koji stvarno radi novinarski posao ovde. Nema nagađanja, nema nekih priča sa 5000 km daljine. Ne, sa lica mesta. I ja mislim da takvim ljudima treba nekad i popraštati greške. Dakle, odjedno me hvali, ja sam eto toliko dobar i profesionalan da eto, on će da mi pomogne, da se zauzme za mene, oprostit će mi tu navodnu grešku koju reče nije bilo. Onda je u nastavku ovog obraćanja čovjek uspeo da izazove popriličnu zabunu među svojim gledalcima, jer se prisetio nekog navodnog slučaja, ko zna sad da li je to tačno, da je neki njegov poznanik zbog neke svoje izjave bio čak i zaslušavan na sudu, pa onda tu nešto pominju i mene, iako nije tvrdio da sam ja saslušavan na sudu, ali su njegovi gledalci to tako shvatili. Evo kako izgleda taj deo ovog njegovog obraćanja. Koliko je taj zakon ozbiljan, ot, čisto da bi shvatili, jedan naš drugar koji je svo vreme rata, on je fešer, kako bi to, znači on je čovjek koji se bavi pomoći ranjenima, znači posle sam je bio ranjen, posle toga je otišao, pozvali su ga na jednu akademiju, gde je predavao učenicima kako treba da se ponašaju na frontu, znači budućim doktorima koji idu na front, i u svom tom izlaganju neko je postavio pitanje kako se snabdeva tamo, kako se snabdevaju ljudi na frontu. On je odgovorio da je
Ministarstvo odbrane to jako loše radi, da uglavnom ljudi sve moraju sami da kupuju i zbog toga, znači to se, diskreditacija armija se zove, i zbog toga su njega predali na sud. Znači, za te reči, znači, od, najprostija, zamislite kad neko kaže to što je Zarković rekao, greškom je rekao, da li ga je neko podstavio, namestio, Bog te pita, ali vidit ćemo šta će to da bude. Uglavnom, za te stvari su ga hteli na sud i dobio je poziv na sud, međutim, maksimalno koliko smo mogli, svi mi koji smo ga znali, gde god smo mogli, urgirali smo i ipak je došao do suda, morao je da ide na sud, ali tamo ga je sudija opravdao. Tako da, sve je to ozbiljno, postoje neka nova pravila i pravila se svi mi moramo pridržavati. Znači, ako ja nešto zabrljam, isto mogu da dobijem po guzici, tako da, znači, tu sve mora da bude mnogo ozbiljno što se tiče informacija koje se šalju odavde, posebno ako nisu proverene. Dakle, čisto da pojasnim, čak ni Dejan Berić ne tvrdi da je mene neko izvodio pred sud, ali je toliko smušano pričao o ovom drugom slučaju da je ispalo kao da zapravo priča o meni to da sam bio pred sudom. Ne, nisam. Čak ni on ne tvrdi, u svim ovim svojim lažima i klevetama, čak ni on ne tvrdi da sam ja bio pred sudom. Uglavnom, ovo njegovo obraćanje je lako mogao da bude i kraj cele ove neslavne epizode. Ja sam eto oćutao dva njegova klevetanja, jer sam zaista pokušavao da izbjegnem bilo kakav javni sukob sa njime. Međutim, Dejan Berić je ponovo podivljao kada sam sredinom maja javio da su četiri srpska dobrovoljca poginula na ratištu u Bahmutu, odnosno Artjomovsku. Tada je u svega dva dana objavio nekoliko videa, najavljujući jedan stream uživo, pa onda otkazujući, pa onda ponovo u tom streamu uživo, u nekoliko navrata se osvrcao na mene i izgovarao o meni, evo da pogledamo šta. O situaciji na frontu gde sam ja bio, o našim dobrovoljcima i o Zarkoviću koji me iznenadio svojim lažima, prosto ne mogu da razumem, možda vi to večeras možete meni da objasnite zašto čovjek laže. Prvo je objavio da su dvojica naših momaka ubili na blok postu neke Ukrajince, što je čista laž, zato je mogu dobiti nekoliko godina zatvora. Uradio sve što sam mogu da ne ide u zatvor, takođe je objavio snimke koje nije smeo. Možete pogledati kod mene na Telegram kanalu, zamolit ću administratore da objave ponovo, gde je, čini mi se, građanin Kanade ili tako nešto, samo zato što je ne on izmišljao, nego objavljivao tuđe neke laži, osađen u zatvor na duži vremenski period. Znači, ja sam u Moskvu radio sve što sam mogu da Zarkovića ne zatvore, međutim, on je opet slagao da je poginulo četiri naših vojnika, kada su, ako sam dobro razumeo, nekoga vadili iz plena, zatim o tome kako je na Bahmutu 5000 Ukrajinaca krenulo u napad na Bahmut. Predstavljate sebi koliko je to 5000 ljudi, 5000 vojnika, pa ja nisam video toliko na jednom mestu na frontu za svo vreme. Da bi se prevelo 5000 ljudi od, na primjer, Krasnog Jara do Bahmuta, neka 20 njih stane na BTR, pa vi računajte koliko je to, koliko ih, a koliko treba tenkova, pa to je nerealno, to je prosto, ja ne znam zašto mu to treba izmišljati takve stvari. Popričat ćemo i o tome zašto Zarković laže, ja stvarno sam verovao u tog čoveka, ja ne mogu da verujem da je takve laž izno, gomila roditelja i rođaka ljudi koji služe trenutno kod nas uzvali, svi oni znaju da su njihovi rođaci i sinovi otišli u rat, da u ratu može da se pogine, ali ipak preživaju, nerviraju se. Onda kad neko objavi da su poginuli, a nisu poginuli. Ova Berićeva manipulacija je krajnje podmukla. Naime, ja sam emisiju u kojoj sam javio o četiri poginula dobrovoljica objavio 16. maja. I u njoj sam jasno rekao da se događaj o kojem govorim odigrao prema mojim saznanjima oko 20. aprila, znači više od tri nedelje ranije.
A ovo Berićevo javljanje je usledilo još nekoliko dana posle mog. Znači, prošlo je nepunih mesec dana u odnosu na stvarnu ili navodnu pogibiju koja se dogodila u Bahmutu. U tih 20 dana ili mesec dana većina srpskih dobrovoljaca imala je priliku da se javi svojim porodicama, ili oni koji su se vratili sa rotacije, ili oni koji su otišli kasnije na rotaciju, u smislu da su tek u maju pošli na zadatak, ili pak oni koji u tom razdoblju nisu imali borbene zadatke pa su sami tim bili u područjima u kojima radi internet i mogli su da se sve vreme čuju sa svojim porodicama. Što znači da većina porodica naših dobrovoljaca nije imala nikakvog razloga da veruje da se ono što ja pričam odnosi na njihove najmilije, kao što se nije ni odnosilo. Ipak jedan deo srpskih dobrovoljaca jeste dugo bio na terenu, to jest u borbama u Bahmutu. Oni zaista nisu bili dostupni nedeljama pa i mesecima. Njihovim porodicama sigurno nije bilo prijatno da čuju vest koju sam preneo. Ali to je, nažalost, priroda novinarskog posla, pogotovo kada se javlja o stradanjima, pogibijama, ubistvima, zločinima. Svaki put kada glasila izvesna o nekom ratnom ili mirnodopskom stradanju, nečiji roditelji strepe i brinu. Poređenja radi, samo probajte da zamislite šta je sve prolazilo kroz glavu majkama i očevima koji imaju decu u Ribnikaru, kada su onog kobnog jutra mediji javili da se u toj školi događa pucnjava. To naravno ne znači da novinari treba da budu izuzeti od odgovornosti. Taman posla. Ali novinarsku odgovornost nikako ne mogu da utvrđuju oni koji, poput Berića u ovom slučaju, manipulišu tuđom strepnjom i brigom. Imamo jednog poginulog, međutim njegova porodica, on je musliman, nije želela da se o tome priča, da ne bi imali problema. Mi smo to ispoštovali, međutim sad su oni mnogo ljuti, što je izneseno u javnost da je neko poginuo. Nadam se samo da neće biti dovoljno glup da iznese ime i prezime tog čoveka i odakle je. Inače je sahranjen u Rusiji, porodica je došla ovde, nisu želeli da se o tome priča, ni da se vozi na teritoriju gde oni žive, da oni sami ne bi imali problema. Znači, roditelji su odneli prema njemu kao prema heroju, što i jeste. I to već ima poprilično vremena kako je poginuo, međutim, ako roditelji ne žele da se objavi, znači ima razloga zašto se to ne objavljuje. Zašto onda Dejan Berić sada objavljuje vest o pogibiji ovog čoveka? Ako je njegovoj porodici obećao da ga neće pominjati, onda ni sada nije smeo da ga pominje. Podsećam, vest koju sam ja preneo nije imala veze sa Volkima, samim tim ni sa dobrovoljcem čiju smrt Berić sada navodi. Pretpostavljam da je sada spomenuo tu pogibiju samo da bi zvučao uverljivije, odnosno da ne bi delovao kao neko ko krije smrtne slučajeve naših dobrovoljaca. I naravno, zbog načina na koji je to uradio, posle svega može da bude samo još sumnjiviji. Ističem još jednom, vest koju sam ja preneo nije imala nikakve veze sa ovim čovekom čiju smrt Berić sada pominje i porodica tog čoveka nema nikakvog razloga da bude besna na mene. Mnogo pitanje je bilo u vezi Zarkovića. Zašto mi imamo nesuglasici i zašto se Srbi svađaju? Ja se sa Zarkovićem nisam svađao, niti ja imam nesuglasice sa njim. Problem je u tome što je Zarković objavio nekoliko laži zbog kojih su Rusi ide u zatvor. A to se ide ozbiljno u zatvor. Na Telegram kanalu su tamo administratori objavili koliko je Rusa i stranih novinara. Sad je zatvoren jedan iz Kanade, za mnogo manje laži su dobili po 5, po 7, 8 godina zatvora. Posle prvih laži koje je objavio, znači to su bile da su dvojica srpskih dobrovoljaca ubili zarobljene ukrajinske diverzante, što nema veze sa istinom. Iz Moskve su pozvali i rekli onaj tvoj pravi probleme, bit će hapšenje, bit će suđenje. I onda se ja koliko god sam mogao uticao na to da se reši. Pre toga je objavio video sa našim momcima, što nije smeo da uradi. Posebno što je jednog pokazao, roditelji su imali ozbiljne probleme kući zbog toga. Nekako smo sve to iščeprkali, međutim sad posle poslednje laži da su četvorica poginula, opet su mi poslali taj video iz Moskve. Ja sam rekao, ljudi, radite šta hoćete. Znači, ja sam opomenuo dva puta, mada nisam smeo, zato sam dobio ozbiljnu kritiku. Jedan veliki minus, međutim ja računam, čovjek je došao iz Srbije, jedini je koji realno pokazuje šta se dešava, znači nešto je pogodilo u Donjecki, ide snima, trudi se, međutim tako se ne radi. Da li se prodao, da li se nije prodao, da li je morao to da uradi da bi se mogao vratiti u Srbiju, ja stvarno ne znam.
Možda je samo dobio neprovereno da se pogine. Niko tu nije došao da pravi tam čokolade ili ne znam ni ja, torte, baklave, šta god. Znači, ljudi su došli u ratu se gine. Ili ćeš biti ubijen ili ćeš da ubiješ. Međutim, kad neko vreme nema informacija, momci se nalaze već duže vreme na delovima fronta, jedni od momaka tamo gde su zabranjeni svi vidovi telefona, znači ne samo androidi nego i ovi na dugmiće, ljudi kako vrat, znači on ne može da se javi, ovaj objavio da su poginuli, oni mene zovu celu noć, su ljudi zvali, hoće da znaju šta se dešava. Ja im kažem, nije istina. Pa kako nije istina objavio? Pa pitajte njega, nek vam kaže imena i prezimena ljudi koji su poginuli i onda će vam sve biti jasno. Tako da, za mene je ta tema iščerpana u potpunosti, znači, ja nemam potrebe s njim da se svađam, pomogao sam maksimalno koliko sam mogao, mislim da je to stvarno zaslužio, samim tim što je proveo mnogo vremena u Donjecku, realno tamo gde se sve dešavalo, znači nije davao informacije, Bog te pita odakle, nego je davao informacije sa lica mesta i ja sam računao da stvarno trebam pomognem maksimalno koliko mogu. Po krajnjoj meri spasio sam ga zatvora, tako da to je to. Šta je bio razlog, on će verovatno da priča o tom na Helmcastu, da se opravdava, međutim za takve stvari opravdanje ne postoji. Za mene, da kažemo tako, družba, jer mi smo se stvarno družili, ja sam uvažavao to što je radio, je završeno, tako da o tome više ne želim da pričam. Na to već naravno nisam mogao da oćutim, pošto je postalo očigledno da će on nastaviti da iznosi o meni laži i da me kleveće i da me naziva lažovom, onda sam bio prinuđen da reagujem. Pa sam to uradio najpre u prošli ponedeljak pre 8 dana u uključenju u emisiju Infodistilerija, a onda i u prošlu sredu, pre 6 dana, kada sam gostovao na kanalu Mario Zna, kod Marija Bojića, gde sam onako prilično potanko objasnio šta se sve dešavalo, a što ljudi, gledalci u Srbiji, naravno nisu ni mogli da znaju. Pošto sam i u jednom i u drugom slučaju javno obelodanio da me je Dejan Berić jedini prijavljivao FSB-u, da nikakvih drugih problema sa FSB-om nisam imao, niti FSB sa mnom, izuzev toga što me je prijavio Dejan Berić, onda je Berić našao za shodno, naravno, da reaguje još jednom, i to ovog puta mnogo oštrije. Mislim da ne zapisujem nikakav video o Zarkoviću, međutim, juče sam bio u Donjecku, tamo gde su došli momci sa rotacije. Znači, oni bi ga raščerečili sad na komade da je ovde. Ali pokazali su mi poruke gde su zamolili svoje drugare u Srbiji da ga nađu, da mu slome i ruke i noge. Znači, ljudi, ja vas molim, nije važno šta su vas ovi vaši molili koji su ovde, ne dirajte ga, ali nikako ga ne dirajte. Ispašće onda da su kriminalci ovde, da ste vi kriminalci koji ste tamo jer vas će da nađu. A Zarković, zašto se prodao, on će sam znati. Čovjek ne može da radi, nema para i neće da radi. Možda su ga nečim ucenjivali. Sledeći njegov korak, njihov korak, u stvari ja znam kako BIA funkcioniše. Pošto su prvo bili angažovali Živkovića, pa je opet Strelkov radio, pa je ovaj Ljubiša njihov mi sad preti smrću ovde. Ništa nije uspelo da zaustavi priliv naših dobrovoljaca. Pa su sad angažovali Zarkovića. Još me je neki čovjek poslao neke stvari u vezi njega, ja nisam uspeo to da pogledam, verovatno večeras kad stignem na drugu bazu, pogledaću pa ću vidjeti da li objaviti ili ne. Uglavnom, molim vas, nemojte da ga dirate. Što se tiče svih tih laži što je pričao tamo da su naših dvojica ubili u potiljak, ili kako već rekao, dvojicu na blok postu, čista laž. Što se tiče ubistvu, da su poginula četvorica naših boraca, isto čista laž. Znači, ljudi su na rotaciji, jednostavno nemaju telefon, po mesec i po dva meseca nemaju telefon i ne mogu da se jave. Evo sad su krenule rotacije, dolazi, javit će vam se svi, tako da se ne sekirajte. Vi koji pišete, ja one koje lično ne znam ili gde vaši rođaci nisu dali vaš broj, ja ne mogu ništa da vam kažem, zato što jednostavno nemam prava da pričam o tome. Znate.
i pogledajte na primjer po video materijalu, nijedan ruski novinar nije napravio nijedan materijal o srpskim dobrovoljcima, jer to je jednostavno zabranjeno. I zabranjeno iz kog razloga? Zato što što više objava, posebno ako je sa fronta, bit će sve više šanse da Ukrajinci znaju gde se naši nalaze, a nama je cilj da njih ostane, da ostanu svi žive ako i kako moguće, mada u ratu je to teško, ali ajte vidit ćemo kako će da bude. Znači još jedan put, molba, nemojte, moli vas da ga dirate, moli vas od srca, znači napravit ćete samo problem i vama i verovatno posle vašim ljudima ovde. A on je došao ovde, imao je znači dostupa do nekih naših boraca, uspeo je da nađe imena nekih koji se nisu pojavili na video, nekoga će verovatno da ucenjuju, taj će da zapiše neki video ili će da mu daje intervju. Nemojte da i dirate, molim, spuste, nek pričaju šta god doće. Znate kako kažu u Srbiji, ne diraj govno, ako ga takneš onda će ruka dugo da ti smrdi. Nemojte, znači nemojte, molim vas od srca. A onda je nekoliko dana kasnije, tačnije 29. maja, to jest juče, još jednom govorio o meni u svom video obraćanju, evo da pogledamo kako. Neki od naših momaka su zvali, znači baš vojnici naši su zvali kad su izašli za fronta, pitali su koji su to naši ljudi poginuli. Ja opet ponavljam, ljudi, znači nemojte da verujete, ja ne znam zašto laže čovek. Ja sam inače informaciju o 4 poginula srpska dobrovoljca objavio samo jednom, u jednoj svojoj emisiji. Dejan Berić je najmanje 5 puta posle u 5 različitih javljanja demantovao to što sam ja javio. Pri čemu je broj, ukupan broj pregleda u tim njegovim demantima višestruko, možda čak i 10 puta veći nego broj pregleda emisije u kojoj sam ja javio prvu informaciju. A stiče se utisak na osnovu ovoga što on priča da ljudi, odnosno vojnici, i dalje više veruju u ono što sam ja rekao jednom nego u ono što je on demantovao 5 puta. Ako je to zaista tako, ako je uopšte verovati Dejanu Beriću da ga zaista ovako saleću vojnici, to onda govori u prilog onoga što tvrdim sve vreme. Da ta priča zaista kruži. Znači da to nije nešto sam ja izmislili, da je to nešto što mi je podmetnuto ili podmetnuto uopšte da bi se uneo razdor među Srbi ili da bi se obrukali srpski borci ili da bi se sprečio priliv srpskih dobrovoljaca u rusku vojsku ili da bi se čak diskreditovala ruska vojska. Ne, nego je to nešto da se zaista priča među vojnicima. Ako je znači verovati Dejanu Beriću, onda zbog toga neprestano ga pitaju a ko je poginuo. Ne zbog toga što sam ja to objavio, nego zbog toga što oni sami pričaju među sobom o tome. Ali evo da čujemo šta dalje kaže Berić. Ali evo ovako, ajde da se dogovorimo. Znači sad posljednje, ja znam da ovo čita i Zarković, da gleda i Zarković, ovi Vučićevi Indijanci koji su ga morali potkupiti, jer normalan čovjek to sigurno ne bi radio ono što radi. Znači kupili su i Helon Kast, kupili su i njega. Jedna od retkih internet izdanja za koje sam verovao da su normalni, ispalo je da su kupljeni. Evo ovako, čisto drugarski dogovor. Znači, konkretno na Zarkoviću, Zarković se obraća. Objavi imena i prezimena Srba, tih četvorice Srba koji su poginuli kada su se bavili evakuacijom, kako si rekao. Ako se ja dobro sećam, rekao si, išli su na evakuaciju i svi četvorica su poginuli. Znači, objavi njihova imena, ako ja ne mogu da ih pokažem, znači, licem, a većina ljudi ovde sad hoće da ostane, i ja ću da tražim od komandovanja dozvolu da im pokažem lice i da se potvrdi da su to oni. Znači, ako ja ne mogu njih da pokažem, evo, ja ću da dođem u Srbiju da se predam. Evo, konkretno za vas iz BIA koji ste kupili Zarkovića. Znači, reći se tom vašem kučetu da objavi ta imena i ja ću doći da vam se predam. Ja dajem reč. Znači, svi koji me znaju, znaju da je reč za mene zakon. Znači, neka objavi imena tih četvorica koji su poginuli, ja dolazim prvim letom u Srbiju u slučaju da ne mogu nekog od njih da pokažem. Na kraju ove retrospektive, hajde da stavimo sve u kontekst, odnosno da ispričam šta se sve zaista dešavalo. Tokom marta meseca upoznao sam se sa brojnim srpskim dobrovoljcima, svi su bili pripadnici brigade Volki, čiji je Dejan Berić zvanični ili nezvanični portparol. Sa njima sam i snimio nekoliko priloga ko je od njih hteo da se pokaže licem pred kamerom,
tako smo ga i snimili, tako sam ga i snimio i objavio. Ko nije hteo, nije, bilo ih i koji uopšte nisu hteli pred kameru, bili ih i koji su se pojavili pred kamerom, ali isključivo tako da su prikrili svoje lice. Svako od njih ima svoje razloge i za ovo, i za jedno, i za drugu, i za treću odluku, tako da u nju uopšte nisam ulazio. Samo što želim da naglasim, da nikoga od njih nisam ništa ni mogao, niti pokušavao da primoram, niti sam ikome od njih prekršio dogovor sa bilo kim od njih koji sam imao. Znači, s kim je dogovor bio da mu ne prikazujem lice, lice mu nije bilo prikazano, s kim nisam imao takav dogovor, svi su znali, svi su punoletni ljudi, u krajnjem slučaju svi su znali, i odgovorni ljudi, znači svi su znali pod kakvim će uslovima video biti objavljen. Dejan Berić, međutim, čuli ste sami, tvrdi da ja taj video nisam smeo da objavim. Ne znam ko je uopšte je Dejan Berić da odobrava ili ne odobrava moje video priloge, bilo odakle, pa i iz Donbasa. Ne znam uopšte zašto, ko je njega ovlastio da procenjuje šta ja smem, a šta ne sam da objavim. Svakako, znači, ništa od toga što sam objavio nije ne spada u kategoriju ne sme se objaviti. To je još jedna očigledna laž Dejana Berića. 29. marta sam, nevezano za srpske dobrovoljce, nego u jednom svom javljenju iz Donbasa, izvestio o incidentu na jednom blog postu o kojem sam neznanično mogao da saznam. U tom incidentu ja sam pojasnio da su dva navodna ili stvarna dobrovoljca iz Rostovske oblasti, kada su došli na prvu liniju fronta, počeli da glumili, da im stvarno nije dobro, šta god, upućeni su u bolnicu, u sanitetskom vozilu su se sporečkali i sukobili sa vozačem kome su oteli oružje i ubili ga, onda su pucali i na vozilo koje je dolazilo u suprotnom pravcu, tu su pritom ranili dva čoveka, kada su sa obližnjeg jednog kontrolnog punkta vojnici videli šta se dešava, priskočili su i u razmeni vatre sa njima ova dvojica su ubijeni. Ja sam pritom rekao, kasnije sam i pojasnio, znači rekao sam da su oni ubijeni pošto su već položili oružje, to je možda i tačno, možda i nije, ali u svakom slučaju ja to ne mogu da tvrdim u ovom trenutku, to samo može da kaže očevidac, a može čak ni on. Ako ćemo iskreni, možda bi tek forenzika mogla da utvrdi da li su zaista položili oružje ili nisu pre nego što su ubijeni, ali u krajnjem slučaju ja sam u tom izveštaju, u tom javljanju, sam rekao da bih i sam postupio isto kao i ti ljudi koji su pucali u ova dva diplomata, odnosno presudili im po kratkom postupku. Dakle, da sam teo da omalovažim rusku vojsku, sigurno ne bih i sam govorio da bih to uradio. Pritom sam rekao da je taj koji im je presudio bio Srbin. Naravno, nije bio pripadnik brigade Voki, kojoj je Dejan Berić bio nezvanični ili zvanični portparol. Nije, nego je pripadao drugoj jednoj jedinici, ali jeste po svojoj prilici bio Srbin. Kažem po svojoj prilici jer ostavlja mogućnost da je zapravo reč o nekom Rusu koji izuzetno voli Srbe, naklonjeni Srbima i zato ima pozivnoje, odnosno vojno ime, neko koje je srpsko, na primjer Srbin ili Zvezda ili Partizan ili Beograd ili Kosovo, ima podosta Rusa koji imaju takve vojne identitete. U svakom slučaju, tu priču koju sam objavio čuo sam od samih vojnika i to od nekoliko njih. Ne postoji nikakva mogućnost da je bilo ko tu priču podmetno kao lažnu priču da bih je ja potom objavio. Nije niko mogao ni da zna da ću ja da čujem to od vojnika i pogotovo ne da ću to i da objavim. Zašto sam objavio? Pod jedan, zato što verujem u istinitost tih reči, znači verujem vojnicima da su čuli tu priču, pogotovo pošto sam je čuo sa nekoliko strana od nekolikih vojnika. U svoje iskustvo koje imam i iz novinarsko, a i izveštavanje odande, poprilično sam siguran da je u ogromnoj meri ta vest tačna. Naravno, uvek može da dođe do nekog iskrivljavanja ove ili one pojedinosti, s obzirom na to da je ta priča došla do mene preko nekoliko ruku, ali sasvim sam siguran da je u osnovnim detaljima, u osnovnim pojedinostima ona tačna. Naknadno sam čak dobio i neku posrednu potvrdu, koju ne bih ovom prilikom iznosio, ukoliko baš bude bilo potrebe, hoću, ali opet kažem, ostajem pri tome što sam javio.
Zašto sam inače objavio tu vest, odnosno priču o tom incidentu? Između oslog i zato što su mi sami vojnici, kada sam im rekao da bih ja to objavio, rekli pa bilo bi dobro jer neko bi morao da skrene pažnju ruskim službama da ne šalju baš svakoga na front, pogotovo bez prethodne provere koje i šta je, kao na primjer ta dva dobrovoljci ili diverzanti ili šta god da su bili. U svakom slučaju, to je jedan od najvažnijih motiva zašto sam rešio da objavim tu priču. Dejan Berić mi je nekoliko dana po objavljivanju te reportaže poslao upozorenje porukom da je to katastrofa što sam objavio. Nije me čak ni pitao da li je to tačno ili nije. Nego je odmah konstatovao da je to katastrofa što sam objavio, da se tamo već sumnje da sam ja ukrajinski agent, tamo, negde. Nije mi inače odgovarao na pozive, pa nisam mogao da proverim u telefonskom razgovoru šta zaista se dešava, nego je samo prepričao poruku koju mi je poslao, znači, i da bi najbolje bilo da ja taj video obrišem ili pak da javim da je informacija bila netačna i da sam ja javio netačnu vest. Pošto, kažem, uporno mi nije odgovarao na pozive, nekoliko dana kasnije mi je poslao novu poruku, gde mi je poručio da je nalog za moje hapšenje izdat, da tu više ništa ne može da se uradi. Tu poruku mi šalje u ponedeljak 3. aprila ove godine. Znači, punih 6 dana pre nego što je onaj video objavio u kome navodno on pokušava da spreči moje hapšenje. Znači, punih 6 dana ranije mi šalje poruku da ne može više ništa da se uradi, da je nalog za moje hapšenje izdat i da mi on prijateljski savjetuje da podhitno bežim iz Rusije, da se vraćam u Srbiju, jer je to jedini način da izbegnem hapšenje. Pokušao sam ponovno da stupim u vezu sa njim, na kraju sam i uspio jer ga više nisam zvao preko telegrama, preko koga mi je on slao poruke, nego sam ga pozvao direktno na broj, valjda nije bio očekivao to pa se lakomisleno javio. I onda sam ga pitao o čemu se radi, on je rekao da mi preti 15 godina robije ukoliko me uhapse, ja sam rekao ne pada mi na pamet da se sklanjam iz Donjecka, jer ništa loše nisam uradio, on kaže pa zar ti treba u životu da robijaš 15 godina, jer rekao naravno, odgovorio sam naravno da mi ne treba, ali mi ne treba ni da bežim odavde kao da sam nešto kriv. On je rekao dobro, ja sam te obavestio, skinuo sam teret sa sebe, moja savest je mirna, ti radi kako hoćeš. Rekao sam važi, hvala ti. Što si mi javio, ali ja odavde ne mrdam, na tome smo i završili razgovor, računao sam da kada se budemo videli uživo da će mi objasniti šta je pozadina i da je cijela priča sumanuta, već uvoliko mi je tada bilo jasno da nema veze sa istinom, ali nisam teo da naravno da ga ispitujem preko telefona, pogotovo što je on bio sad tako konspirativan, nego sam čekao da se vidimo, pa sam računao da će mi onda on sve i pojasniti. Ipak sam za svaki slučaj i raspitao se kod svojih kontakata i u FSB-u i u drugim službama koje se bave novinarima i kod dobro upućenih ljudi, da li mi preti ikakvo hapšenje, da li me iko istražuje, da li je ikome jednoj od ruskih službi zasmetao bilo koji moj izveštaj, dobio sam naravno odgovor da to nema veze sa životom, da ništa ne smeta, niti da iko igdje pokušava da me hapsi ili da me istraži, šta god. Dejan Berić onda, kao što ste videli malo čas, 9. aprila kaže da sam ja lupio glupost i da će on probati, da sad hoće da me hapse, da će on probati da me spase hapšenja. Pošto sam ja onda dan kasnije objavio da to nema veze sa istinom i da mene niko ne hapsi. 11. aprila, dan, još jedan dan kasnije, iz FSB-a me zovu, stigla je prijava. Čudi se ljudi kako sam ja mogao da znam da je ta prijava od Dejana Berića. Pa, evo sad kao prvo, logično je. Pod jedan, prijava je stigla odmah pošto sam ja demantovao Dejana Berića. Pod dva, iste te službe koje sam ja nekoliko dana samo ranije zvao i pitao da li je nešto problematično sa mojim izveštajima, zovu me i kažu da je, eto, baš moj izveštaj sad odjednom neko prijavio kao sporan. Ko? Pa, naravno, taj ko se javno i bunio o mom izveštaju, pošto sam ja pitao to Dejan Berić, kako mogu da me lažu da nije, kada naravno da znaju da jeste, a pogotovo što su pod tri zamolili me da nekako izgladim to sa Dejanom Berićem, jer su se plašali da će nastaviti da me prijavljaju, da će to samo biti onda problem za njih. Dakle, 11. aprila 2023.
Dejan Berić podnosi pismenu prijevu FSB-u protiv mene. Pošto je pre toga lagao da hoće da me hapse i da su moji izveštaji problematični, znači sve je to lagao, pošto nisam naseo ni na jedno od tih laži, pošto je probao da me izblefira da napustim Donbas, mogu samo da zamislim iz kog razloga mu je stalo do toga da me skloni odande, ali to je sad i manje bitno. Znači, pošto je sve to, svi njegovi pokušaji su propali, onda me je 11. aprila prijavio FSB-u. Zato što sam ja dan ranije izašao u javnosti rekao da nije tačno da me iko hapsi i da me iko istražuje. Ta prijava FSB-u, kažem, završila se tako kako se završila, jednim potpuno neformalnim razgovorom, jer je i njima samima jasno da ne postoji nikakvog osnova za tu tužbu. Znači, ona je besmislena, pa su mi zato i rekli od koga potiče. Da je ta prijava imala ikakvog smisla, ikakvo utemeljenje, ne bi meni pomoglo nikakvo poznanstvo s FSB-om, niti bih ja pa znao ko je pisao prijavu i slično. U krajnjem slučaju, ovo zaista želim da naglasim, da je Berićeva prijava, ili da su Berićeve izjave, Berićeva javljanja o tome kako mene neko hapsi ili istražuje, da su imale i ikakvo utemeljenje, ne bi mi bilo dozvoljeno da boravim ni blizu Zaporoške nuklearne elektrane. Zaporoška nuklearna elektrana i grad Energodar su verovatno najzaštićenije tačke na kugli zemaljskoj u ovom trenutku, zbog svega što ste i videli u krajnjem slučaju u samom prilogu od Ante. Ne samo to, nego evo, ako mi dozvolite da se malo i pohvalim, ali ne ličnim dostignućem, objasnit ću. U Zaporoškoj nuklearnoj elektrani u ovih preko godinu dana koliko se ona nalazi u rukama ruske vojske, boravili su novinari isključivo u okviru takozvanih novinarskih konvoja koje organizuje Ministarstvo odbrane Rusije. Prvi put se, ja mislim, desilo 26. aprila da jedan novinar sam na svoj lični zahtev boravi tamo i da dobije i pratnju, videli ste, i stručnog sagovornika, odnosno dva stručna sagovornika, a uvek je tu bila naravno i pratnja, negde oko nas, ne možete da je vidjeti, ali evo reći ću vam ovo. Ni običan službenik FSB-a ne bi mogao tamo da uđe tek tako, niti da snima po gradu onako kako sam ja snimao, nego je bila zadužena posebna služba u okviru vojne bezbednosti koja je omogućavala da mi bezbedno radimo, inače bi nas oni silni kontrolori koji su postavljeni u gradu ne bi nam nikada dozvolili da snimamo. Videli ste, snimao sam i na ulici, snimao sam i na ulazu u elektranu i tako dalje i tako dalje. Znači, ne bi mi to uopšte bilo dozvoljeno da nisam imao, hajde tako kažem, najvišu moguću podršku, odnosno odobrenje i FSB-a i vojno-bezbednostnih službi. Ne kažem ovo samo da bi se hvalio, pod jedan, nisam sigurno jedini novinar koji bi tako nešto mogao da uradi. Ima i drugih novinara i u Donbasu i u Rusiji, pogotovo ruskih novinara, ali i stranih novinara koji bi mogli da imaju isti takav tretman. Po dva, naravno da sam svestan da je takav tretman u velikoj meri proizvod toga što sam srpski novinar, odnosno što dolazim iz Srbije. Možda li je etot razgovor, a končit s etot frazom s katorom naše znakomstvo načalo se? Što bi skazali? Kada... Ja skazal Kosovo je Srbije. Ali dozvolite mi da ponovim još jednom, da je u Berićevim rečima bilo trunke istine, ili pak da je prijava koju je Dejan Berić podneo protiv mene FSB-u bila iole utemeljena, 26. aprila ne bih se sigurno našao u Energodaru niti u Zaporoškoj nuklearnoj elektrani. Nikako, ne postoji teoretska šansa. Makar po tome, ako ni po čemu drugom, možete da znate da je sve što je Dejan govorio, sve što je govorio Dejan Berić, da je čista laž. Ja sam onda, tu sam onda, znači, Berićevo divljenje, da ga tako nazovem, u nekoliko bilo smirilo, ne u nekoliko, prestao je da priča o meni, sve do pre desetak dana, kada sam mu ponovo postao meta zbog jednog novog izveštaja koje sam poslao, to je moj poslednje bilo javljanje iz Donbasa u ovoj turi, kada sam rekao da sam saznao da je, nažalost, bilo gubitaka među srpskim dobrovoljcima u borbama oko Bahmuta. Borbama na bahmutskom, odnosno na Artjomovskom pravcu. Dejana Berića je to silno razgnevilo, pa je, eto,
onda mi direktno optužuje da lažem, neće više ni da kontaktira mene, pa je onda uzeo da me vređa, pa onda uzeo da mi preti, videli ste sami kako. Znači da me naziva, da me poredi sa izmetom, da me poredi sa kučetom, da izmišlja razne teorije kako sam se ja prodao Vučiću, pa zato sada moram da obavljam takve nekakve usluge i prljave poslove za režim, da time sprečavam priliv srpskih dobrovoljaca u rusku vojsku. Pazite, ja sprečavam, ja koji sam onoliko priloga i napravio srpskim dobrovoljacima, u svakom slučaju optužiti mene da sam da sprečavam priliv srpskih dobrovoljaca u rusku vojsku je naprosto budalaština, to može da vidi svako ko gleda moje izveštaje. Zašto sam ovo inače javio? Da, i do te informacije sam došao kao i do one prošle, kroz razgovor sa vojnicima, takođe je reč o više vojnika, sa više strana sam čuo tu informaciju o 4 srpska dobrovoljca koja su poginula dok su izvlačila jednog ranjenog i telo jednog od poginulih svojih sabaraca. Inače sam u nekom od ovih kasnijih javljanja i pojasnio da njih četvorica uopšte nisu pripadnici brigade Voki bili, tako da ne znam zašto Dejan Berić sada glumi tu nešto, on mi nudi otprilike da kao da ja objavim imena te četvorice, a onda će on da dokaže da su oni živi. Ja nisam ni tvrdio da znam imena te četvorice. Prvo ovako da kažem, najsrećniji bih bio da se dokaže da je ta vest bila lažna i da nisu 4 srpska dobrovoljca stradala. Evo, snosit ću sve posljedice koje treba da snosim, kažem, najviše bih volio da nije tačno. Nažalost, najverovatnije je tačno, ili bar u jednoj značajnoj meri tačno. Opet kažem, pošto su to informacije koje su isključivo nezvanične, jer ne mogu ni da budu zvanične, ovo isto moram da kažem, to ćete vidjeti u mojoj reportaži iz Ugljedara, gde sam boravio, znači to je, da tako kažem, uzavrelija možda tačka na celom frontu, i tamo sam boravio sredinom maja. Ni to ne bi bilo moguće da sam bilo kako bio sumnjiv FSB ili koje već službi ruskoj. Znači, tamo kada sam pitao njih za njihove gubitke, vrlo mi je jasno rečeno da je pravilo da se naređenje da ruska vojska ne daje ni potvrde, ni demantije bilo kakvih gubitaka. Znači, ne mogu ni da potvrde, ni da opovrknu bilo šta što sam ih ja pitao o gubicima. Nije skazali na nje, ja uslišu pa sluhu, što na Ugljedari je bilo mnoga patjera u nas. Kako se reče, patjer? Patjer, da. Bilo mnoga patjera u nas. Pravda li je to ili nije, što ti znaš? Ну, давай так. Комментировать мы это, естественно, не можем. Вот эта информация строго засекречена. Дэн Берич, чак, ако има и какой вес с русском войском, вероятно, не бы не смело да се бави било потврждиванием, било оповергаванием прича о губицима, но ако то ради, онда нема вес с русском войском, онда, наравно, сме да ради то што ради. Само кажем, то нема никакого смисла, јер, да поне, нисам ни тврдио да знам идентитет 4 погинула, опет кажем, камо среће да их нема 4, камо среће да нису Срби погинули. Ali ako se ispostavi da je ta vest tačna, reč je o pripadnicima neke druge jedinice, a ne brigade Volki. A pritom, posle svih uvreda i kleveta i laži i pretnji koje je iznao na moj račun, ona mi sad navodno šalje drugarsku ponudu. A pritom ne može ni tu drugarsku ponudu da iznese kao čovjek, nego me u okviru te drugarske ponude naziva kučetom naših službi. Da nije, eto, još i da se nasmijem, da nije toliko sramotno, jadno, patetično, prostački, bezobrazno, nevaspitano, ne znam više kako da nazovem to, zaista ovi njegovi ispadi, toliki su bili da možete da proverite, pokušao sam da ih izbjegnem i na kraju nisam mogao, prinuđen sam bio da odgovorim. Dakle, informacije koje sam saznao i one sa onom incidentu na kontrolnom punktu i ova o 4 srpska dobrovoljca koja su stradala, dobijene su te informacije isključivo nezvanično, drugačije ne mogu da budu, niti postoji sada u ovom trenutku bilo kakva mogućnost da ja to proverim. Jednog dana će biti kristalno jasno da li sam slago ili ne, jednog dana će biti lako moguće utvrditi šta je istina od tih nezvaničnih informacija koje sam plasirao. Samo da kažem da to nisu ni približno, ni najopasnije, ni najškakljivije, da se tako izrazim, informacije koje sam objavio. Još od početka specijalne vojne operacije, ako se sećate, u Lugansku u februaru prošle godine, opovrgavao sam sa lica mesta Mariju Zaharovu, zvaničnog portparola Kremlja.
opovrgavao sam njene navode iza kojih je tada stala cela ruska država. Opovrgavao sam da iz Donbasa da se organizuje i da kreće masovna evakuacija. Pokazivao sam, sećate se, prazne autobuse sa Luganskih ulica koji izvraje prazni jer niko u njih ne ulazi. Rekao sam i tada da je Donbas zaista ugrožen, a da izmišljanje nekakve evakuacije može samo da dodatno diskredituje istinu. Pa kada im tada nisam smetao ruskim službama, zašto bih im smetao sada kada sam javio o jednom kontrolnom punktu, o nekakvom incidentu na jednom kontrolnom punktu, ne pojašnjavajući na kom kontrolnom punktu se to dešavalo, i kad sam javio o 4 poginula Srbina. Pazite, u onolikoj klanici kakva je Bahmut, onoliko mrtvih ima i na jednoj i na drugoj strani, naravno više na ukrajinskom, ali i na jednoj i na drugoj strani ima mnogo poginulih za ovolike mesece borbe za Bahmut, odnosno Artjomovsk. I sada će neka služba da se uzbudi zbog toga što sam ja javio 4 poginula. Sve i da su te informacije potpuno netačne. Ja opet kažem, nemam nikakvog razloga da sumnjam u tačnost njihovu, jer takve informacije se ne plasiraju smišljeno. Može da dođe do pogrešnog prenošenja. Da je jedan od 4 poginulo Srbina, da je negdje ko onda kasnije pogrešno čuo, pa od toga pomislio ili kasnije prenosio da su sva 4, na primjer, Srbina ili tako dalje. To je moguće. Nije verovatno, ali je moguće. Znači, kao što sam i onom vezano za onaj incident na kontrolnom punktu takođe javljio, i tamo je moguće da neke pojedinosti budu pogrešno prenete. Ali da je suštinska informacija netačna i da je pak plasirana da bi neko to podmetno u nekom novinaru, ili da izazove sukob među poznatim Srbima, otprilike između Berića i mene, to su budalaštine i gluposti. Nema govora o tome. Znači, informacija je možda nenamerno, netačno stiglo do mene, a da sam je ja onda preneo. U tom slučaju onda naravno zaslužujem i osudu i posledice koje će, kakve sve već će biti, novinarske prvenstveno, ali možda i neke druge zakonske, vidjet ćemo. Nažalost, najverovatnije da su i jedna i druga informacija bile u ogromnoj meri ili čak i u potpunosti tačne, ali čak kažem i da nisu. To nije ništa strašno, pogotovo u onakvom ratnom stanju i pogotovo u državi kao što je Rusija. Narativ koji mi najviše smeta, narativ protiv koga se najviše bunim, a to je Rusija kakvom je predstavlja Dejan Berić. U Rusiji se novinari ne hapse zbog neproverene vesti koju su objavili, čak i ako se ona ispostavi kao netačna. Naprosto, Rusija nije diktatura. Ni Rusija u ratnom stanju nije diktatura u kojoj se za takve stvari hapsi, šalje na sud, proteruje i sl. Dejan Berić iz nekog razloga hoće Rusiju da predstavi takvo. Toliko je otišao daleko u tome da, evo, čak i kad hoće da potkrepi te tvrdnje kako navodno u Rusiji hapse novinare zbog lažnih vesti ili čega već, evo, pogledajte kakve sve dokaze nudi i poziva se isključivo na prozapadna glasila na srpskom jeziku. Prozapadna glasila na srpskom jeziku, Radio Slobodna Evropa i tako dalje. Znači, poziva se na medije koji su direktno finansirani od strane zapada, odnosno ruskih neprijatelja. Dejan Berić još neke stvari radi koje su teško objašnjive. Evo, pogledajte sada kako je u razgovoru sa Aleksandrom Slatkovim. Inače, Aleksandar Slatkov je vrlo ugledan i poznat novinar u Rusiji, možda čak i najpoznatiji i najugledniji vojni novinar u Rusiji, i Dejan Berić je zbog pak svog ugleda, ranijih zasluga ili čega već, baš početkom aprila, znači 3. aprila, je dobio priliku da razgovara sa Slatkovim, i Slatkov je objavio i na Rusiji 1 i na svom Telegram kanalu razgovor sa Dejanom Berićem, iz koga pogledajte ovaj isečak. Prijeđaju ti inostranci, ih jest. Ne tolika Srbi iz bivše Jugoslavije, no prijeđaju sa zapada tože. Prišli Srbi, prišli Hrvati, jest, Makedonci, jest iz raznih zapadnih gospodarstava. Oče mnoga ruskih, prea mnoga, zvanjat, pišut, hoće priključit se prea našom, no bil bataljon se časa ta brigada, Volk nazivaje se. Vuk, da. Hoće priključit se tam gde Srbi, pa tamo što mi своих, как то, знаешь, и война закончится, вот эти будут говорить своему, вот я со сербами воевал, с хорватами.
ne znam ni za jednog hrvatskog dobrovoljca u ruskoj vojsci. Ima dobrovoljaca iz Hrvatske koji pomažu ruskoj vojsku, konkretno mislim na Mirelu. O njoj, o bolničarki Mireli, i vi ste imali prilike, poštovani gledalci, da je vidite i upoznate kada mi je dala izjavu u novembru, oktobru i novembru prošle godine. Preko nje je u krajnjem slučaju Helmkast uputio pomoć donbaskim bolnicama. Ta humanitarna pomoć je bila sakupljena prošlog leta i preko nje je otišla. U Mireli zaista sve najlepše mogu da kažem, i ja, i ne samo ja, to je najmanje bitno, nego srpski borci, srpski dobrovoljci o njoj govore sve najlepše, i ruski mnogi borci kojima je pomagala, zaista je mnogo kojima je pomogla. Znači, Mirela je poznat slučaj, ali Mirela nije borac. Dejan Berić je ovde govorio o borcima. Ne znam ni za jednog hrvatskog borca, pogotovo dobrovoljnog borca, dobrovoljca u redovima ruske vojske. Ako Dejan Berić zna, evo, neka me demantuje, ali ja ne znam ni za jednog. Pitao sam sve moje poznanike u Volkima, u jedinici čiji je Dejan Berić bio ili dalje jeste, zvaničnim i nezvaničnim porparom, ne znaju ni za jednog dobrovoljca iz Hrvatske. Zašto, ako ti dobrovoljaca zaista nema, zašto Dejan Berić onda priča to što priča? Može samo onda zna, mene to pravo da vam kažem više ne zanima. Ali onda možda jasnije zbog čega sam mu smetao. Toliko da je probao da me uplaši, zaplaši i otere, da me navede da pobegnem iz Donbasa. A sada kad je vidio da to ne ide, sada pokušao da me diskredituje na svaki način, između oslog i tako što me prijavljuje FSB-u. Evo još jednom samo da kažem, 11. aprila 2023. godine Dejan Berić je protiv mene prispisao prijavu FSB-u. To odgovorno tvrdim, ukoliko on kaže da lažem ili da to nije istina, može da me tuži, neću se pozivati ni na kakav imunitet, i onda će vrlo lako biti utvrđena istina da li zaista ili ne u FSB-u postoji prijava tog dana koju je potpisao Dejan Berić. Dakle, Dejan Berić pokušao da me skloni, možda zbog toga što sam srpski nacionalista, za razliku od njega koji je prvenstveno Jugosloven, ona to ima pravo, mi smo se čak i dok smo bili u dobrim odnosima više puta isporečkali o tome, onako drugarski pred kamerama, ali nema pravo da laže. On ima pravo da bude Jugosloven, ali nema pravo da laže. A pogotovo nema pravo da govori u ime svih Srba ili da se predstavlja kao nekakva glavna adresa u Moskvi za srpska pitanja. Moskva, Rusija uopšte, nije takva kakva mi je predstavlja Dejan Berić. U Rusiji se ne hapse novinari zbog ove ili one nedovoljno proverene informacije koju su plasirali. U Rusiji se ruske vlasti, ruske službe se ne obraćaju Dejanu Beriću kada imaju problem sa nekim od srpskih državljana. Niko od nas, Srba koji smo tamo na području Rusije, boravili ili boravimo i dalje, nije odgovornost Dejana Berića. Dejan Berić nema nikakvu zvaničnu funkciju, ni u ruskoj državi, ni u ime srpske države, nikakvog razloga nema bilo ko u ime Rusije da se obraća Dejanu Beriću ukoliko ima bilo kakav problem sa nama. Dejan Berić uporno to tako predstavlja. Pokušava da dominira, da kidnapuje narativ o Rusiji u srpskoj javnosti. Dok se nije bavio time, dok se nije bavio YouTube-om, naši odnosi su bili dobri. Sad, kada se bavi YouTube-om, odjednom mu smetam, odjednom laže o meni, odjednom me kleveće, odjednom me prijavljuje FSB-u i odjednom mi upućuje pretnje i uvrede. Šta je sve time proizveo? Moguće da nije bio svestan, moguće i da jeste, ali je zbog njegovih pretnji moja situacija, moja bezbednost dodatno ugrožena. Možete i sami da pretpostavite kakva je bila moja bezbednostna situacija pre ovog. Bio sam neko u krajnjem slučaju koje je intervjuisao dva američka zarobljenika u trenutku dok je o njima ceo svet brujao da li su zarobljeni ili nisu. Ja sam neko koji je javljao iz baza Azova, znači prvi sam novinar koji je ušao u baze Azova i tako dalje i tako dalje. Mnogo je izveštaja mojih iz Donbasa koji su mogli da zasmetaju ukrajinskim službama ili pak nekim zapadnim službama ili pak nekome od zapadnih poslušnika ovde u zemlji Srbiji. Nije da ih ima malo i nije da su me štedili u svojim kritikama i napadima do sada. Sada, međutim, ukoliko hoće da mi fizički naude, imaju za to savršeno pokriće. Jer uvek mogu da kažu da posle to preokrenu da je zapravo meni naudio neko koga je poslao Dejan Berić. Berić toga možda nije bio svestan, a možda baš jeste, možda je baš zato i rekao to što je rekao i ponudio idealnu pokrivalicu svakome
ko bi sada poželeo da mi naudi čak i fizički. Takođe, ne mogu da isključim mogućnost da neko koga Berić poznaje zaista hoće da mi polomi ruke i noge. Prilično sam siguran da je slagao i to da su srpski dobrovoljci sada toliko besni na mene da bi me rašerečili da sam nekim slučajem tamo. Pogotovo što ih je, kaže, video na rotaciji. Ljudi koji su došli sa položaja, koji danim ili nedeljama su bili na položaju, nisu ni imali pristup internetu i sada će, kao otprilike kad su došli sa rotacije, kada su ponovo u dometu interneta, prvo što će da urade je da budu besni na mene i da šalju svojim poznanicima ovde zahtev da meni lome ruke i noge. Znači, to je toliko neozbiljno, klinački, blesavo, da zaista je verovatno totalna izmišljotina. Međutim, Dejan Berić je pokazao da je neko ko je spreman da mi smešta hapšanje, da mi smešta robiju u Rusiji, a evo, u krajnjem slučaju, ovi njegovi, onako poprilično histerični, ispadi u kojima jedva uspeva da se, i ne uspeva u stvari da se iskontroliša, nego mi uputio čak i uvrede, oni svi pokazuju da je zaista spreman i da mi nekako naudi. Da li će moći ili ne, ja to ne mogu nikako da znam, ali to će neminovno uticati u nekoliko na moj dalji novinarski angažman, u smislu što ću biti obazriviji prilikom objavljivanja kada ću ponovo do Donbasa i slično, ali to će biti samo detalji. Suštinski to neće uticati na moj dalji novinarski rad, jer jedva čekam da se vratim u Donbas, tamo i dalje traje rad, moj posao tamo nije završen. I dalje sam ubeđen da srpska javnost zaslužuje punu istinu, potpunu istinu o onome što se dešava na istoku Evrope, ne samo o ratnom stanju, mada naravno i o ratnom stanju i u toku rata, nego i o dešavanjima u društvu, u gradu, na novim teritorijama koje je Rusija zauzela, koje sada smatra svojim, i tako dalje, i tako dalje. Sve to ne možete da saznate u izveštajima Dejana Berića, koji su takvi kakvi su, imaju svoju publiku, imaju svoju popularnost. Meni to nikada nije smetalo, njemu izgleda da smetaju, kaže moji, očigledno da mu smetaju moji izveštaji, meni njegovi nisu nikada smetali. Iako su često obilovali netačnostima, poluinformacijama, dezinformacijama, nečim što se kasnije ispostavilo kao neistina, mnogo puta javljao o stvarima koje se ili nisu dogodile ili se neće ni dogoditi, itd. itd. Objavljivao cifre koje su vrlo sumnjive i vrlo nerealne. Sada mu vidim smeta, vidite sami smeta mu, navodno što sam ja rekao, da se u borbi, u poslednjim danima borbe za Artjomovsk, daje sa dve strane 5000 ukrajinskih vojnika se zaletjalo na položaje Wagnera. Meni je to inače javio jedan od učesnika te bitke. Jedan od ljudi koji je dobio zadatak da spreči prodor artiljerijskim napadima, da spreče prodor te dve grupe ukrajinskih vojnika. Da li ih je možda bilo baš 5000 ili 4500 ili 4000 ili 6000 možda, to je čak i manje bitno. Dejanu Beriću je samo bilo važno da demantuje mene i to me je demantovao na jedan tako neuverljivi klinački način, kaže, da li vi znate koliko je to 5000? On koji pritom javlja o desetinama hiljada stradalih u Bahmutu. Po procenama, znači pričamo po procenama američkih i britanskih stručnjaka, koji su stručni za rat, kako oni kažu, u Bahmutu je učestvovalo oko 150.000 ukrajinskih boraca. I većina njih je ili ubijena ili ranjena. A nije mu uverljivo, kaže, misli da je nerealno da se u nekom trenutku, u odsudnim trenucima bitke za Artjomovsk, kada se zaista rešava sudbina tog grada, da Ukrajinci pošalju 5000 svojih vojnika u dva pravca, da pošalju na ruske položaje. Pritom još kažem, ne moram da verujem Dejanu Beriću, jer mnogo više verujem učesniku te bitke. Čoveku koji je učestvovao u tome, koji je učestvovao u zaustavljanju tog ukrajinskog napada. Znači, izveštaj Dejana Berića, javljanje Dejana Berića, kakve god da su, meni nisu smetali, osim, tek, u stvari, zasmetali su mi tek kada su počeli da se bave mnome, kada je on počeo se bavi mnome i kada je počeo da plasira u meni laži, klevete, izmišljotine i podmetačine. Čak i tada nisam reagovao, dva puta sam odćutao njegove laži, računajući da će to biti kraj, međutim, pošto je on nastavio, pošto je očigledno pokazao nameru da nastavi, pošto uporno
podriva moj novinarski kredibilitet, onda sam bio prinuđen da odgovorim. Umeđu vremenu je, kako ste čuli, Berić krenuo da ceo kanal Helmcast optužuje da smo se navodno prodali Vučiću. Za sve godine svog postojanja ne postoji primjer da je Helmcast pronosio nešto što bi odgovaralo Vučićevom režimu. Ni po pitanju Kosova i Metohije, ni po dnevno političkim pitanjima, ni u pogledu bilo kogod mnogobrojnih skandala vezanih za Vučićevu vlast, ni u pogledu gej parada, ni u pogledu ekonomske politike, naročito ne u pogledu spoljno političkog opredeljenja Srbije, ni vezano za covid histeriju i tako dalje. Mogao bih da nabrajam do sutra jer, ponavljam, ne postoji tema od nacionalnog ili političkog ili društvenog značaja, a da smo držali Vučićevu stranu ili da smo radili onako kako bi to odgovaralo režimu. Usput smo se naravno redovno protivili i Vučićevim pokroviteljima sa zapada i njihovim sumanutim, štetnim, protivsrpskim zahtjevima i ucenama. I za takav rad smo prikladno i nagrađeni u smislu da smo još sredinom prošle godine demonetizovani i da smo više puta bili kažnjavani vremenskom zabranom objavljivanja bilo kakvog sadržaja. Mi dakle nemamo nikakvu zaradu od izveštavanja iz Donbasa. Svi ti prilozi odande sa svojim stotinama hiljada pregleda donijeli su nam ukupno 0 dinara. Dejan Berić mi se sada ruga da nemam para. Srećna okolnost po mene je to što da li imam ili nemam para ne zavisi od Dejana Berića, niti je on pa upoznat sa mojim ili Helmcastovim novčanim stanjem. Pa njegova zluradost u tom pogledu zapravo govori samo o njemu samom. Ja nikada nisam ni krio da u Donbas mogu da odem samo zahvaljujući pomoći gledalaca. Ne da nisam krio, nego sam naprotiv često ponavljao i isticao tu činjenicu, jer je ona jedan od pokazatelja duboko rusofilskog opredeljenja ne samo naših gledalaca, nego i srpskog društva u celini. Stotine gledalaca odvajala su od svojih pošteno zarađenih para da bi meni omogućili da otputujem u Donbas i izveštavam odande. Ne znam da li je Dejan Berić tako nesebično spreman da na novčano odricanje zarad opšteg dobra, ali to što ismeva moje novčano stanje, sa kojim čak i ne može da bude upoznat, jeste jedna od najsramotnijih stavki u podužem nizu laži, kleveta i uvreda koje je izgovorio na moj račun. Posebno je zanimljivo da se on, dok mene i Helmcast optužuje da smo se, kako kaže, prodali Vučiću, ponaša upadljivo slično predsjedniku Srbije. Berić se hvali kako me je navodno spasao zatvora, a zapravo je on taj koji me je prijavljivao ruskim službama. Tako se i Vučić zaklinje da brani Kosovo i Metohiju, a uistinu je on taj koji je od Briselskog sporazuma na ovamo skoro potpuno uklonio prisustvo srpske države na Kosovo i Metohiji. Berić se nameće kao glavna srpska adresa u Rusiji, a vidjeli ste i sami kako medijsku pažnju koristi da bi promovisao nekakvo jugoslovenstvo. Tako su i Vučiću usta puna srpstva, a ovamo sprovodi nekakve otvorene Balkane i ohridske sporazume. Berić u onom otužnom igrokazu navodno moli neke neimenovane pravednike da meni ne lome ruke i nogi, iako su im tobože srpski dobrovoljci baš to tražili. Tako je Vučić na sav glas Kobajagi uzima u zaštitu Srbe na Kosovo i Metohiji i upozorava Šiptare da ne smeju da ih ugražavaju. Ovamo je ne samo omogućio naoruženim šiptarskim odredima da vršljaju po severu Kosova, gde ranije nisu smeli nos da promale, nego još i šalje svoje batinaše da po Kosovu premlaćuju one koji se protive njegovoj izdaji. Baš onako kako Aleksandar Vučić razmetljivo maše ordenom koji je nezasluženo dobio od Vladimira Putina, tako i Dejan Berić koristi svaku priliku da se hvališe i grabi zasluge. Ovi njegovi napadi, što sam im izložen već 2 mjeseca, neminovno su deo kakve božje kazne koju sam zaslužio time što sam godinama unazad i sam omogućavao Dejanu Beriću da to radi, tako što sam nedovoljno kritički prenosio njegove izjave, svedočenja i stavove. To je nesumnjivo bio moj, ne samo ljudski, nego i još više profesionalni propust. Možda i najveći propust u ovih 15 mjeseci koliko traje oružani sukob Rusije sa Ukrajinom, odnosno kolektivnim zapadom. Nažalost, nije bio to moj jedini propust. I bilo bi sada besmisleno da pokušavam da opravdam ovu ili onu pojedinačnu grešku, ali ipak osjećam obavezu da u uopštenom smislu kažem sljedeće. Izveštavanje bez mogućih propusta i grešaka nije izveštavanje, pogotovo sa ratnog područja. Naša javnost se, bojim se, već odvikla od istinskog novinarstva, koje se danas uglavnom svodi na neškodljivu, besplodnu, jalovu analitiku.
Posao analitičara je, naravno, dragocen za jedno društvo, ali on ne može biti zamena za novinarstvo, odnosno izveštavanje, pogotovo ne za izveštavanje sa lica mesta. Ne možete izveštavati sa lica mesta ako se unapred plašite informacija koje su nezvanične ili neproverene. To naravno ne znači da sve što čujete ili saznate treba i da objavite taman posle. Na osnovu svoje darovitosti ili iskustva novinar procenjuje da li će objaviti podatke do kojih je došao nezvanično i koje nije imao prilike da nedvosmisleno potvrdi. Ako je vešt i iskusan, onda će se njegove odluke češće pokazati ispravne nego neispravne. Ali ako unapred strahuje od objavljivanja neproverenih informacija, čak i kada ih dobije iz pouzdanih izvora, onda on nije izveštač, onda tu nema novinarstva. U Srbiji je novinarstvo ubijano upravo strahom. Svejedno je da li se plašite urednika i cenzure ili se plašite javnih kritika. A ako se plašite, niste za novinarstvo. Aleksandar Vučić to odlično zna i zato je njegov politički uspon, isto kao i opstanak na vlasti ovoliko godina, zasnovan upravo na zatrašivanju medija. Odlično to zna i prozapadna vrhuška u Srbiji koja također poziva na progon i odstranjivanje svega što doživljava kao pretnju u sopstvenim narativima. Sada možemo da vidimo da to odlično zna i Dejan Berić, koji već 2 meseca pokušava da me zaplaši i odstrani iz Donbasa. Najprej je to probao neposrednim, istina budalastim porukama, a kada je video da to nije urodilo plodom, onda je posegao za javnim klevetanjem. Ni u tome nije uspeo. Iz Donbasa sam se vratio 1,5 meseca posle Berićevih navodno prijateljskih upozorenja da bežim nazad u Srbiju, odnosno 1 mesec i nešto posle njegovih prvih laži o tome da ruske službe tobože hoće da me hapse. Ovog puta sam u Donbasu i uopšte području ratnih dejstava boravio duže nego ikada ranije, ukupno oko 2,5 meseca, a povratak sam odlagao maksimalno koliko sam mogao, pa i preko toga. I, kao što sam već rekao, jedva čekam da ponovo krenem put Donbasa. Od samog početka ističem da su saznanja o Donbasu prosto dragocena za srpsku javnost. Ne mislim tu naravno samo na ratne dešavanja, mada naravno mislim i na njih, nego još više na perspektivu običnog naroda Donjecka, Luganska, Makejevke, Gorlovke, Mariupolja, Volnovahije. Deo Srbije je pod stranom okupacijom već skoro 4. veka. Mnogo je Srba koji žive izvan Srbije, u državnim tvorevinama koje su im manje ili više izrazito nenaklonjene. Srpsko nacionalno pitanje nije ni izbliza rešeno. Preduslov da srpsko nacionalno pitanje bude pomeno rešeno jeste da nasilništvo Zapada i njegovih poslušnika bude slomljeno. I to se upravo dešava na istoku Evrope gde su, kao i mnogo puta u istoriji, ruski narod i država ustali u oružani otpor zapadnom nasilništvu. A klica tog oružanog otpora nalazi se upravo u Donbasu, gde je pre 9 godina narod rešio da štiti svoja prava, svoju slobodu i svoje dostojanstvo. Srpskom narodu taj primjer pruža mnoge odgovore i putokaze. Pogotovo sada kada je, nakon pobede u Bahmutu, celom svetu već jasno da Rusija dobija rat. Nije svaki od tih odgovora prijetan za čuti, ali je ipak odgovor. Srpski narod se zbog svojih nedaća nalazi pred istim nedoumicama i odlukama, gleda u oči onim istim nemanima kojima se isprečio Donbas. Zato je istina o Donbasu nasušno potrebna u svim srpskim sredinama. Često je ta istina poletna i ohrabrujuća, a nekada je nažalost potresna, ali je i kao takva opominjuća. Kao što ni Donbas nema nikakvog razloga da zazire od istine, tako ni srpska javnost nema nikakvog razloga da se odriče istine o Donbasu. Nikada se ruska vojska povlači iz Hersona, ali nekada ruska vojska završava oslobađanje Mariupolja ili Bahmuta. Tu istinu nemaju pravo da kidnapuju ni Aleksandar Vučić, ni Milomir Marić, ni Jelena Obućina, ni Dragan Šormaz, ni Darko Trifunović, ali ni Dejan Berić. Srpsko-ruski odnosi daleko su važniji od svakog od nas pojedinačno. Zbog svog istorijskog, trenutnog, ali i vanvremenskog značaja, ti odnosi nikada ne treba da zaziru od istine. Do istine se može doći samo ako se za njom traga, a potraga za istinom nikada, pogotovo u ratnim uslovima nije ni laka, ni jednostavna, ni bezbolna. Doviđenje i prijatno.